Zdravo svima, dobrodošli u moj novi video gdje ću da vam pokažem kako pravim piletinu gdje je glavni sastojak jogurt. Ovo je zaista nešto, opet da kažem, prelepo, ali zaista ukusno, onako hrskavo. Mislim da će vam se recept itekako dopasti. U pitanju su ovog puta bataci i nadbatci, nadbatkovi, kako se već kaže. U svakom slučaju, ovako sam zasekla svaki batak i nadbatak kako bi sastojci mogli da prodru, da kažem, u piletinu. I ono što treba od sastojaka jeste so, otprilike 2 kašike senfa, mada ja to uvek radim po ukusu. I sada ću staviti još i jogurt. Evo kako sam dušu istisnula ovom senfu jer je bio pri kraju, pa rekao da potražim, a mi svi volimo piletinu sa senfom. Ako do sada to slučajno niste probali, eto, savjetujem da to isprobate. I onda sve ovako treba sjediniti. Ja sam lopaticom, mada najbolje je to uvek raditi, što bih rekla, rukama. Također, ovu piletinu možete pripremiti uvečer, pa sutradan peći, bilo bi možda tako i najbolje da odstoji, ili minimum 2 do 3 sata da odstoji sve tako u frižideru. Kažem, ako možete preko noći, još bolje. U drugoj čini se pomeša otprilike 2-3 kašike brašna. Ja sam dodala i kukuruzno brašno, možete i prezlu, što ću ja kasnije i dodati. Ovo sam nekako, šta se setim, dodavala, znači kari, beli luk u granulama, zatim orgetu ili možete samo običnu som, slatku alevu papriku. Ja sam dodala i malo upravo sada čili, odnosno tucene ljute papričice. Evo sad sam dodala još i prezlu i parmezan. Kažem, dok sve opravim, ja onako razmišljam jel šta bi još mogla dodati od začina. Tu još realno svašta može da se doda, i kurkuma, origano, bosiljak, peršun, znači apsolutno ko šta voli. I onda evo ovako svaki komad mesa, parče mesa uvaljati u ovo brašno, onako dobro i peći. Mora da bude malo više ulja, znači ne sme biti onako malo kao što ja inače radim. Ali rješenje je da posle toga stavljate ovu piletinu kada budete vadili na neki ubrus, mada zaista ne upija ulje, meni nije bila masna, a nisam jel ni stavila na taj ubrus. I prvo zapeći sa obe strane, a posle toga ostaviti onako da se krčka. Naravno, ovo mora da se radi baš onako zagrijanom ulju, ne sme da bude hladno kada spuštate piletinu, već onako zagrijano, i na umerenoj temperaturi pečete svako parče, pa ja mislim nekih 10 minuta, zavisi koliko su debela ova parča. Ako radite sa bijelim mesom, možete iseći tanje šnicle, tako da onda nije problem, sve to bude brže gotovo. I da, evo, ja sam to radila ovog puta u šerpi, ne u tiganju, zato što, kažem, eto, sipala sam malo više ulja. I evo sada ćete vidjeti kako to izgleda. Uz ovo sam napravila i pirinač sa kukuruz šećercom, obožavam tu kombinaciju. Pirinač sam opet posolila sa mojom orgetom. Ovo je, recimo, i super varijanta da ne stavljate nikakvu so, već sojin sos, pirinač i sojin sos, jel, zna se kako izgleda, odnosno kakav je ukus, a meso, kao što ste vidjeli, jel, izgleda onako, mnogo dobro. I evo pred kraj, znači, kuvanja pirinča, dodala sam kukuruz šećerac, opet kažem, koliko volite, toliko dodajete sastojaka. I evo, još malo vode, to neka 2-3 minuta da se onako samo ukuva, i evo ga ručak. Brz, jednostavan, a preukusan. Nadam se da ćete isprobati ove recepte, što vam toplo savjetujem, i da mi pišete u komentarima kako se ovo sve vama čini. Naravno, možete napraviti koje god želite povrće za ovo meso. U svakom slučaju, uživajte. Ljubim vas puno, mi se uskoro vidimo u nekom novom videu.